deset timovima ovdje. Jedan lik na obzor. Na vrhu, na tom. Skači. Zvuci ga napolj, ima nekaj 12. Pomeri, pomeri, dobro, bravo, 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 bravo. Da, ja sam bottom feeder, bet, šta je ovo, ne oni, joj, evo ga jedan lik, joj, evo ga jedan. Sad ću da mu silujem dve majke, pada kod tebe. Dođi, dođi. Vidiš li ga? Gdje je? Nije da skočio. Gdje je? Ma mu ti jebem u pičku. Opet ga ja nisam ubio. Kola, kola. Može. South East. Vidiš drugog? Gde da se spremim čoveče, nisam u poziciji, nemam čime da ih pucam. Ajde idem, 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 rekabel. Vidim, tam stoje tam. Scoutuju te. Pogodio si jednu. Bravo. Ispikovo je. Nemam, potrošio sam klikom. Pipo, pipo, pipo. Već je dači. Bravo, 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 bravo. Ma joh, nema ga nigdje. Nest, nisam vidio. Ladno killova. Ima likova tamo malo dalje. Na krovu vam. Na drugom spotu. Ja
Knock on jedan. Ne vidimo tako. Vrlovatno onaj ubagio. Ubio sam I njega. Likovi levo, likovi levo, 150. Tu su bili bro. Tebra, da li si normalan? Tebra, nemoj da me jebreš ovo da si to uradio.